Evo, drugarica je tu. Kako zoveš ti drugarica? Olga. Ana, ali... Ana. Što nam ime Olga, pa se ne predstavljam ko Ana. Evo, znači, Olga i Zemuna... Da. Ja sam Kaletova najbolja drugarica. Evo, najbolja drugarica mi je Ana i Zemuna i... Nema klip nijedan sa mnom. A najviše ga voli. A najviše me voli. I to nije okej da nema sa mnom nijedan. Znači nije u redu da ono... Da. Sve ono, eto, vi sreli smo se posle dužeg vremena. I ja se uvredim što nemaš klip sa mnom i šta ono? To nije lepo. Viš. Nije ti lako. Ale, ale. Ale, ale. Nije ti lako. Mrzimo sve hejtere. Ua, hejteri. I svi koji ne volite Kaleta, evo vam Karina. Nije u redu da me ono... Nije, nije. Znači... Svi koji se prozivaju imaju komplekse. Znači... Jesi ti pozitivan čovjek, oni su kulno. Nemaju dušu. Nemaju. Ni srce. Ni srce. A ljudi su to. Ima ih razum. Pa ljubomorni na mene. Pa jesu. I moramo Kaleta da nađemo jednu ženu. Žene, to ozbiljno rađanje. Da se jave. Prvo meni na proveru da vidim da li su dobre, pa ću ja Kaletu da prosledim. E, to, dođi, ono, kaže, ono, dajte šansu da se da. Kale umnoži. Kale ima dušu. Kale ima dušu. A vi gledate s ovom panju. Gledajte u kojom pozdoru. Znaš? Pa. Pravo je. Pravo je. Nije ti lako. Nije ti lako. Ale, ale. Baš mi drago. I meni je drago. I da pojedeš čokoladu u miru. Nemoj nisam kada je djela. Hoćeš da podignemo ovo, da podignemo. E, da, pa ovo je. Evo, drugarica mi je kupila ovaj, znači, ono poklon, guaranu i čokoladu, najlepše želje. I sa keksom. Sa keksom. Brale. Htjela sam da ga vodim na giro, sam nije htjela. Evo, ovo je, ono, eto, i ovo je, i ovo isto, isto znači. E, to je ljudski. To je ljudski. Yes. Treba biti danas čovjek, jer, ovaj, ono, redko ko je danas dobar, ali šta ćeš, život je takav. Život je lak, život je tešak. Život je kratak, jedi kratak. Ale, ale. Ale, ale. Pozdrav. Ćao i svi volite Kaleta. Kale. Evo. Sad imamo klip. Ček.